lepotu. Šta može biti bolje od zlatnih nudla? Samo zlatne nudle sa dijamantima. Kate je imala sreće. A šta je kod ostalih? Wow, to su žele nudle. Suzy, nemoj pojesti sve odjednom. Jao, šta je to dobila Betty? Hej, pa to su samo nudle. Izgleda da našim bogatim devojkama to nije poznato. Pa Suzy, prijatno. Bogate i vaspitane devojke nikad ne zaboravljaju na manire. Mislim da je Suzy zadovoljna. Oho, sirup od jagoda nikad ništa neće pokvariti. I čokolada također. Zar to nije previše slatko, Suzy? Naravno da nije. To je prava slatka bomba. Jao, izgleda da se u Suzy probudio zver. Dok neko uživa u želeu, neko drugi mora da pati. Ne razumem šta treba da radim sa ovim. To je užasno. Dobro, probat ću. Fuj, odvratno. Mislim da će se Betty uskoro onesvestiti. Betty, zaista ne znaš kako se to sprema? Daj mi to, sad ću ti pokazati. Stavljamo u tanir i sve to zalivamo kipućom vodom. I ne treba zaboraviti na začine. To je to, može se jesti. Stvarno moram da pojedem to, ozbiljno. Da li je to uopšte jestivo? Da, Betty, morat ćeš bar da probaš. Ovako, odlično ti ide. Hajde. Pa, kakvo je? Da, izgleda da naša kraljica nije stvorena za takvu hranu. Dobro je što uvek nosi antiseptik sa sobom. Kate, ne ometaj se. Tebe čeka tvoja delikatesa. A vreme je da je probaš. Izgleda prelepo i sigurno je ukusno. I očigledno previše teško za tvoju viljušku, Kate. Šta ćeš sad da radiš? Ma, ko je uopšte smislio taj pribor? Najzgodnije je jesti rukama. Jao, nešto se ne žvače. A ako se nešto lepo ne može pojesti, onda se to može obući. Odlična ideja, Kate. Sad si prava princeza. A gledajte kako pleše. O da, pokaži im šta znaš. Izgleda da devojkama se nije dopao ples. Devojke, malo sam se zapetljala ovdje. Hoćete mi možda pomoći? A? Jao, kako je čudna. Mnogo. Zlatni čips. Lily, blago tebi. Čokoladni čips. Znam da Grace mnogo voli čokoladu. Ali nisu svi danas imali sreće. Ne brini, Tina. Ipak si mogla da dobiješ nešto gore. Hajde bolje da vidimo šta je u tom pakovanju. Da, ovim mrvicama se nećeš najesti, ali možda su barem ukusne. Probaj brže. Izgleda da je to zaista ukusno. Tina želi još. Tamo je ostalo još nešto, zar ne? O ne, Tina sigurno nije htjela tušat čipsa. Izgleda da su čipsevi ušli čak i u njen nos, a trebali su samo usta. Sad je na vas red, devojke. O da, konačno mogu da probam svoj omiljeni čokoladni čips. To pisa ustima. Jesam to isprljala ruke? Odlično. I to ću pojesti. Izgleda da je Grace odlučila da produži zadovoljstvo. Dobro, nek uživa još malo. Samo što se taj čips topi ne samo u ustima, već i u pakovanju. Pogledajte. Grace, budi pažljiva. Da, ipak čokoladni čips ima jedan veliki minus. Ali takvom rukom se može braniti od huligana. Opa, izgleda da Tina želi da se osveti. O ne, sad će celo pakovanje Grace iscuriti na sto. Toliko izgubljene čokolade. Grace, požuri, moraš nešto smisliti. Nije loša ideja. To više nije čokoladni čips, već čokoladni sirup. Ali kakve to veze ima? Čokolada je ukusna u bilo kom obliku, zar ne, Grace? Grace? Izgleda da ne primjećuje ništa oko sebe. Ajoj, njena šminka. Ali bitno je da uživa. Pa, to je to. Grace je sve pojela. Sad je tvoj red, Lily. Konačno. Koliko dugo sam čekala taj trenutak. Zlatni čips. Da li je to sigurno čips? Ne liči baš. U stvari, čekajte. To nisu zlatni čipsovi. To su novčići. Ma, kome treba čips kada je tu toliko para? To je pravo tajno blago. Lily, sad si bogatija od svih. Što?
Je li sad ona bogatija od nas? Čak ni ja nisam vidjela toliko zlata. Zlato? Izgleda da imamo nepozvane goste. Lili, kradu ti tvoje bogatstvo usred belog dana. Jao, pa ona uopšte ništa ne primjećuje, strašno. Lopov će sada pokupiti svo zlato. Šta ona radi? Neće valjda? Eto, sada sama daje svoje zlato lopovu. Lili, sreća je bila tako blizu. Oho, koliko čokoladica Kit Kat. Pogledajte ovu veliku zlatnu čokoladu. Sigurno je mnogo skupa. A šta ovdje imamo? Oho, čokoladna torta. Izgleda nevjerovatno ukusno. Jadna Betty, danas očigledno nije tvoj dan. Fuj, sklonite te od mene, odmah. Hej, Betty, šta ti je? Vidi, tu je još ostala čokolada. Ne izgleda tako loše. Šta? Hoćete stvarno da pojedam to? Ne. Hajde, Betty, možeš ti to. Svi verujemo u tebe. Udahni duboko i... Wow! Suzy, vidi, izgleda da je Betty potpuno poludela. Betty kao da prvi put jede čokoladu, tačnije ono što je ostalo od nje. Da, ponekad je baš teško biti kraljica. Ovi paparaci ne daju ni da jedeš na miru. Ali Betty zna da se brani. Svaka čast, uzvratila je. Eto, Suzy. Ups, ovaj telefon će sad biti teško izvaditi, ali Suzy je sama kriva. Morat ću da isprljam ruke, fuj. Suzy je probala čokoladu i odmah joj se podiglo raspoloženje. Džabe se šminkala. Zar se tako ponašaju prave dame? Pa dobro, barem si našla telefon. I torta je baš ukusna. Da, to je definitivno vredelo toga. Sad je moj red da otvorim zlatni Kit Kat. Op. Wow, to je predivno. Nemam reći. Sigurna sam da Kate jedva čeka da proba. Joj, kako boli. Moji zubi. Pazi se, sad ćeš dobiti batine. Jesi li sigurna da će to uspjeti, Kate? Mislim da ti treba nešto oštrije. Pila, odlično. Hajde, Kate. Oho, čak ni pila nije uspjela. Možda onda čekić? Ipak je zlatna čokolada jača od čekića. Ako je to uopšte čokolada, šta su devojke izmislile? Kate neće odustati. Šta je nevjerovatno u tome? Moja velika žvaka izgleda mnogo bolje. Ako ti ne smeta, počet ću. Jo, baš je čvrsto zatvorena. Možda ti treba pomoć. Pokušat ću sama. Znam, moram da uzmem ovo. Sad ću sigurno moći da je otvorim. Vidjet ćeš, Monika. Hej, pazi šta radiš. Zamalo me nisi zakačila. Ups, izvini, slučajno sam ga ispustila. Morat ću da tražim novi način. Znam šta da radim. Treba mi čekić. Bože, izgleda da je počeo zemljotres. Bolje da se predaš. Nemaš šanse da otvoriš ovu žvaku. Nisam navikla da se predajem. Mogu ja sve. Potrebno je samo malo napumpati mišiće. Tegovi će mi pomoći u tome. Već osjećam kako mi se ruke povećavaju. To je to, odlično. Sad mogu ponovo probati da otvorim žvaku. Vidiš, Monika, ja sam ti rekla. Nisam to očekivala od tebe. Jao, moji mišići su ponovo nestali. Pa dobro, jednako mi više ne trebaju. Sada imam žvaku i znam šta da radim. Kako je ukusna. Nisam se uzalud toliko mučila da bih je probala. A sad je vreme za duvanje balona. Ema, da nas me plašiš. Stani, zbog tvog balona ću pasti. Izvini, ali morat ću da ga probušim. Šta si uradila? Sva sam u žvaki. Mogu ti reći da ti baš lepo stoji roze boje. Nije smiješno. Kako sad to sve da sklonim? Uspećeš, najvažnije da veruješ u to. Neću ti smetati, pogotovo što je već vreme da jedem svoj kolač. Pogledaj koliko je kremastog fila unutra. I jako ga volim. Drago mi je zbog tebe, ali umjesto da jedeš mogla si da mi pomogneš. Izvini, previše sam gladna. Čak i meni teško da odolim. Nedostaje samo mleko.
Monika, hoćeš li? Može. Hvala puno, Ema. Odlično. Dok ona pokušava da stavi kolač u takvu malu čašu, ja ću pojesti sve ostalo. Ema, šta to radiš? Odmah mi vrati moji kolači. Moram da se ubrzam. Neću ti to dozvoliti. Uzmi svoje mlijeko. O ne, sva sam mokra. Više nikad nećeš uzimati tuđu hranu. Šta ti je? Samo sam malo probala. Jao, kako velik aparat sa žvakama. Aparat sa bombonama izgleda mnogo bolje. Sigurna sam da će mi se žvaki dopasti mnogo više. Vidi, već sam izvadila jednu. Vreme da je probam. Šta je to, Monika? Liči na rezultat. Za sad ja vodim 1:0. Nedugo. Uskoro ćemo se izjednačiti, vidjet ćeš. Gledaj, već sam izvadila svoj prvi slatkiš. To. Dobila sam poen. Sviđaju mi se takva takmičenja. Nemoj se džabe truditi, nema šanse da me zaobiđeš. Ovo ćemo još vidjeti. Za sad je nerešeno. Izgleda da si ozbiljna. Pa, neću ni ja da te popuštam. Idemo. Hajde da saznamo koja je od nas bolja u poštenoj borbi. Pogledaj koliko slatkiša mogu pojesti odjednom. A meni usta staje više od 100 žvaka. Mogu da srpam u njih sve što ima u aparatu. Joj, kako mi se obrazi naduvali. Još uvijek mogu da pobedim i uradit ću to. Vidjet ćeš. Stani, Jess, nemoj. Ovo ne vredi pobede. Govoriš to jer ne želiš da izgubiš. O ne, ne mogu više da držim ove bombone. Rekla sam ti da treba se zaustaviti. Kako me bolu obrazi. Čestitam, ipak si izgubila. Ne, to nije fair. Sve je očigledno, sama si se predala. Jao, to je nagrada za mene. Kakav lep pehar, hvala. Lažljivica. Prestani, treba znati da gubiš. Bolje gledaj kakve balone znam da duvam. Hej, Monika, gdje ćeš? Stani. Izgleda da je moj balon bio prevelik. Moram ga hitno probušiti dok nisam otišla u svemir. Joj, padam. Stavi nešto na pod, Jess. Tako si daleko, Monika, ne čujem ništa. Usput, tvoje žvake su baš ukusne. Daj mi ih. Izvini, ali ne. Gledaj, žvaka u rolnama. Ima ih baš mnogo. 12 pakovanja. Jesi li ikada vidjela čokoladni čips, Ema? Mislim da je to nešto novo. Ne žuri, ovaj put počinjem ja. Okej, sad čekat ću malo. Kakva lepota. Ovi čipsevi izgledaju čak i bolje od običnih. Slatka čokolada koja se topi u ustima. Sjajno. Spremna sam da ih jedem svaki dan, ali neću da razmišljamo sutra, bitno je da mogu uživati u njima danas. Ema, da si samo znala koliko je to divno? Jo, zar ništa nije ostalo? Op, na dnu ipak ima nešto. Pokušat ću da istresem. Neće. Morat ću da dohvatim rukom. O ne, samo ne ovo. Zaglavila sam se. U pomoć. Moja glava. Kako boli. Sljedeći put neću toliko jako mahati rukama. Pokušat ću da ti pomogne, Monika. Vuci jače. Inače nikad nećemo skinuti ovu teglu. Žao mi je, ali mislim da ne mogu ništa. Dobro, hodet ću ovako. Pošto si završila, spremna sam da probam žvake. Baš lijepo mirišu. Usput, došla mi je jedna genijalna misao. Moram izvaditi sve žvake iz pakovanja i staviti ih na sto. Tako je. Izgleda dobro. A sad uzimam svako od njih za jedan kraj i vučem. Jao, vidi kako lijepo izgleda. Ovo će mi omogućiti da osjetim mnogo više ukusa. Baš zabavno. A meni bi bilo bolje da konačno skinem ovo pakovanje sa ruke. Ema, imam jednu genijalnu ideju, ali treba mi tvoja pomoć. Izvini, ali ne razumijem šta hoćeš. Priđi bliže, ispričat ću ti. U stvari ne treba više, već sam dobila ono što sam htjela. Zašto si mi izbila žvaku iz usta? Sad ću zalepiti pakovanje za nju i izvući ću ruku. Uspeće.
Nisam sigurna, ali hajde da probamo. Pomozi, nema. Nemam dovoljno snage. Izgleda da je uspelo. Izvini, nisam te uhvatila. Ali uradila sam sve što sam mogla. Koliko zvezdica. Čokoladni čips. Monika ga je ipak izvadila. Ovo će biti nagrada za moju pomoć. Je li to pasta za zube? Izgleda, ali je baš neobična. Intuicija mi govori da je unutra nešto ukusno. Ako ti ne smeta, Jess, mogu odmah da proverim to. Srećno, nadam se da si u pravu. Uskoro ćemo saznati to. Pogledaj, kakva čudna boja. Ovo sigurno nije pasta za zube. Ukus je sladak. Mislim da sam shvatila, to je čokolada. Super, jesam rekla. Inače, četkica je također jestiva. Ovo je baš lepo iznenađenje. Ne mogu da verujem, osjećaj te nije izneverio. Želim još više čokolade. Iscedit ću je pravo usta. O Bože, to je divno. Baš liči na Nutellu. Vidi, Jess, da li su mi zubi čisti? Iskreno ne baš. Sada ću ti dati ogledalo. Joj, upravo si. Moram nešto da uradim s ovim. Osmeh mi izgleda užasno. Nemoj paničiti toliko, Monika. Lako ti je reći. Ne brini, daj da ti pomognem. Sad ću ti oprati zube. Hvala puno, Jess. Šta bih radila bez tebe? Odlično, sad tvoj osmeh sjaji jače od sunca. Hvala. Tvoj red je da probaš svoju hranu. Nadam se da će ti se svidjeti. Joj, moja glava, pazi. Pitam se šta je to? Shvatam, to je žvaka. Jao, kakva lepa boja. Mislim da sam zaslužila ovaj slatkiš. Jess, jesi li dobro? Izgledaš nekako čudno. Samo mi se žvaka zalepila za zube. Jao, kako se cool vuče. Čak mi se i sviđa ovo. Super, ovo je najbolja pasta na svijetu. Želim još. Hitno mi treba druga porcija. Samo ovaj put moram iscediti više. Možda nije trebalo to da radiš. Verovatno si u pravu. Ne mogu te da kontrolišem. Monika, zapetljala sam se. Jao, žvaka je svuda. Nikad više neću biti pohlepna sa žvakama. Pogledajte, odmah će dobiti ukusnu žvakicu. Okrećem i evo je. Jedva čekam da je probam. Jao, prelepo. Oduševljena sam. Gledajte kako se oteže. Želim još. Šta je bilo? Zašto aparat ne radi? Možda ću ja uspjeti. Čudno, izgleda da je se pokvario. Pa dobro, hajde onda samo da otvorimo rezervoar sa žvakama. Mary, pa ti si genije. To je odlična ideja. Divno, spasila si me. Tako da i ti dobijaš žvaku, izvoli. A ja dobijam gomilu žvaka. Prelepo. Oduševljena sam. Mary, šta sediš? Vreme je da i ti proveriš svoj aparat. Upravo si, vreme je. Gde da kliknem ako želim sve? Verovatno treba kliknuti na sve. Ne radi. Šta je bilo? Op. Twix. Očigledno udarci pomažu. O, super, još i Snickers. A sad mi daj sve ostale čokoladice. Hajde. Super. Svaka mi čast. Čak ni ne znam odakle da počnem. U redu, neka to bude moj omiljeni Toblerone. Eto ga. O, da, oduševljena sam. Kako je lepo znati da me čeka još mnogo ukusne čokolade. Želim da pojedem sve. To je to, stalo i još malo.
Odlično, završila sam, ali želim još. Hajde bre, daj mi još čokolade. Daj mi, odmah. Čak ni aparati sa slatkišima ne treba vređati. Ja nikada neću udariti svoj. Oho, pogledajte koliko čokolade imam. Bolje gledajte koliko sam ja žvaka dobila. Ovo je stvarno super. Ali ja ću prva da probam svoje slatkiše. Jedva čekam. Izgleda prelepo. O da, to je nevjerovatno. Moje omiljene bombone. I ja jedva čekam da probam svoju žvaku. Nisam ništa gora. Jao. Evo je. Volim zelenu boju. Jao, ne mogu da verujem. To je nerealno ukusno. Blago meni. To je baš zabavno. Kit, vidi, neki tajmer. Mislim da nagoveštava da je vreme da saznamo ko će brže pojesti sadržaj rezervoara. Pa, hajde da proverimo. Idemo. Nešto mi govori da ću pobediti. Ne, ja ću sigurno biti brža. Ma kako da ne, sanjaj. Vidjet ćeš, kažem ti. Ostalo mi je još malo. To je to? Da li svi to vide? Nemam više bombona. To znači da sam pobedila. Juhu! Pa dobro. A ja mogu da naduvam balon koji još nikad nisi videla? Gledaj. Hej, šta to radiš? Dosta, nemoj više. Gotovo. Pa, ko je od nas pobedio? Wow, to je gomila žvaka Huba Buba. A moja gomila je još veća. Pogledaj kakvu slatku čokoladnu kućicu imam. Sad ću je srušiti. Op! Super, to je baš zabavno. Šta će mi ova čokoladna kuća? Biće bolje ako pojedem sve te čokoladice. Kate, ali prvo moraš da i ti srušiš svoju kulu od žvaka. Sa zadovoljstvom. Cool. Pa sad je vreme da probam svoje omiljene žvake. O da, to je nerealno ukusno. Oduševljena sam. Mary, sad ti. Mislim da svaka ova čokoladica vredi zlata. Jedva čekam da probam. O da, bila sam u pravu. Kate, imam odličnu ideju. Slušaj. Mary, pa ti si genije. Daj mi žvaku i otvori usta. Hajde. Hvataj. Odlično, Mary, a sada ti hvataj. Šta je to? Možeš li lepo hvatati? Još jednom. Promašaj, opet promašaj. Mary, imam lošu vest. Nisi ništa uhvatila. Ups. Možda zato što si krivo bacala. Ali čokolade su i dalje ukusne. Čak i ako se jedu sa lica. Wow! Cela kanta mog omiljenog sladoleda Snickers. A ja imam celu kantu žvaka. Mogu li da počne, molim te? Jedva čekam da ih probam. Ok. U redu, počni. Jao, prelepe su. Blago meni. Hoćeš možda častiti prijateljicu? Lako. Za tebe mi ništa nije žao. Izvoli. Šta? Fuj, odvratno. Neka hvala drugi put. Pa, kako hoćeš.
Onda ću sve samo pojesti. To je to. A sad će biti balon. Op. U redu, ti se zabavljaj, a mene čeka moj sladoled. Moja omiljena čokolada plus sladoled je savršena kombinacija. O da, obožavam Snickers. A sad ću da probam sve zajedno. Jao, to je još bolje nego što sam očekivala. Ja sam ti nudila svoje žvake, daj i ti meni. U redu, sad ću. Eto, izvoli. Nadam se da ti je to dovoljno. A sad ću napraviti kornet za sebe. Eto šta je pravi sladoled. Vidi koliki je. Ne znam kako ću to sve pojesti. U stvari znam. Jao, prelepo. Cicija? Jao, ko je uključio klimu? Zašto je tako hladno? Bela, šta ti je? Eto do čega dovodi pohlepa. Hej, Bela, plašiš me? Da li ćeš zauvek ostati ledenica? Bela, probudi se! Bela, otopi se! Možda ću moći da te zagrejem uz pomoć toplog čebeta? Jao, hvala, Kate. Sad mi je mnogo toplije. Već sam se uplašila.